I pozdravljam, došao je novi video. Danas ćemo da igramo Minecraft preživljavanje. Ovo je pravi Minecraft, nije kojaco i lažno. Ako niste još išli, uglavnom, obvezno se subscribe-ati i lajkujte jer je čovjek stigo do 15 subscribera. Svaka čast, stvarno. Tako da sad krenuo sam da uređujem kuću. Kao što možete da vidite. Moću bude po delovima. Ne znam. Inače, danas mi je slav, tako da čestitite mi slavu. Pišite u komentarima ko hoće da pravite slavu. Zombi to... Ne, onaj što sam ga zglavio. Treba mi drva. O, pojel sam speka, čoveče. Sam stakije drva. Ovo je moje dvije, ovo je moja sestra. Što smije. Što? Aj, Iki Pro, neki novi video spacio. Inače, ja gledam Iki Pro, zanimljivo mi je da gledam Iki Pro. Moram s ovim. Čekaj, gdje se kira? Evo. Tako. I sad kako izgleda. Ok, skromna kuća. On se pravio u baštu, ne baštu, nego ovo neće, ovo ne kako zove. Čekajte, samo trebam da napravim ono kada sam prije 4-5 dana da igram Minecraft. Ne zamerite mi što nije baš svjetlano. Baš dobro. Sve što bi mogla posaditi. Što? Može ovo da se posadi? Ne može. Sad neka tako bašta. Inače, ovo vidite, drug se zove AC105. Ovo da vidite i subscribe-ate se i pogledajte video. Ajmo sad u mine. Čekaj, imam 2, 3, dobro imam, ajde. Možemo u mine. Ja ću non stop idem u mine. Čekaj, tu sam i ovaj. Peć, ne treba mi ide peć. Znači ovdje je ugalj. Čekaj, ugalj mi treba, prije nemam uglja.
А тут. Сядь, кури. Що ті, блин, маймуни? Делаешь, ну видишь что? Сейчас веришь, маймун. Что это, что, дым? Ой. Окей. Nisam danas cijela večer. Zato nikog ne zanima se to. Logično. Čekaj da čovjeku još nisam potrošio. Imam nešto imam čast. Da nijem. Imam svašta. Vrata, šta će mi vrata? Ovo, brate, imam kokošku. Znači, ja sam najveći budalik. Kokošku da sam umio. Vidite, kopio sam ovdje nešto. To mogu tu. Jer da ovdje sam našao. Vidimo. Ne znam kako ću da se vratim posle. Ne znam kako ću posle da se vratim. Ako umrem, rip sam. Već to znate. Čekaj. Ne mogu se vratim, čekaj. Tako. Ja moram ga često stavim stvari. Što pitanje gdje ga stavim? Nije potrebno je ovo mi. Drvo su mi potrebno. To je to. Sada... To mogu ništa skupo, ne treba pati. Da idemo, poželite mi sreću. Ne ovdje. Ovo za mi poželite sreću. Idemo. Čim će da sveti? Ne veze, ako umrem. Несите работу. Какие это? Да. Спасибо.
sam sad imao sreće, znači mogu fakultiram. Ja nemam ništa da jedem. Još nešto. Sjedava koži, mislim da sjede. Что чувствую? Гладко kako malo imam. Nije trunčice. To je ovaj da trunčice. Nekako. Ajde, baš izaći. Neću pogledam. Sreću. Idem prema napolje. Sada mogu vas poželiti mi sreću. Jedno malo da me ubije. Pauzama. Ovo se kraju da radim drugi sprat. Ništa više. Tako da mi se kraju da tako. Idemo ovo tako. Sorry. Mi se spava čoveče. Jedno država čekala. Što moram stavim rano da bi... Da sam se još upala što bi bila slava. Ja sam to... Če... Obvezno. Najprvo je dobijate ulici. Ulici nam daju ranjiše mjesta. I možete krenete možete spavati koliko hoćete. On nije baš ulice, baš tako najbitnije. Mnogo stvari su isto bitne, ali isto možete i stigli da svi nisu mnogo dobro. Tako da ovdje ću završiti prvi deo, pa se ide drugi deo. Tako da čekajte sam još ovo trebao i to je to. Evo, pa se ide drugi deo, tako da vidimo se u drugom. Ćao.